su imena vaših serija bili Selo Gorija Baba se Češlja, Psi laju vetar nosi i naša ekipa je, evo, pošto će vaša karijera posle svega ovoga, evo, sad i preko Aleksandra da krene i preko Bare, kako biste vi zapravo nazvali neke velike filmske hitove? Mi imamo taj softver, zove se Radošizator. Kako bi Radoš nazvao velike filmske hitove? Zamolit ću režiju da vi zašto smo sad, šta se dešava, smo skrenuli, evo da vidimo, Titanic, Barka, Tonea, Orkestar svira. Da, ovo je dobro, da. To bi bilo u duhu, jel tako? To je Titanic, praktično. Barka, Tonea, Orkestar svira, ajmo dalje, šta bi smo još mogli? Ovo, Igra prestola, krv sud Liptija, dolazi zima. Da. Jedino to je što ja primim. Ovo je jako dobro, pošto ja nikad neću igrati u hollywoodskoj produkciji, ovo je ovde znači sada praktično skoro. Ja mislim da ovo, ako vide, da li imamo još nešto, da li ustajili da seksi grad, tarabljenje u gradu, a žene to roču. To su, kažem, možda vizure, da, šta imamo? Ubice, da je to inspektor Jure, kriminalci pucaju. Ne, molim vas. Nema razloga da ne kažemo nešto i o drugim produkcijama. Dobro. Ovu produkciju radi moj prijatelj Gaga Antonijević. I on je to uradio vrlo uspešno na početku i sad već ide jedan ciklus, a najavljuje i naredna dva. I ovo će možda on videti i reće čovjek, ajde bre, ovde je ključ. Daj da stavim ovog čoveka da igra glavnu ulogu, da mi krene još više. Pa ne Radoš, ali zaista vaš ulazak tu, to bi još proširilo priču. Dobro, i varijantu, ovo ste pogodili zbog uloge kuma, Psi laju vetar nosi, to je potpuno to.